hoću da dođu svi na dečiju nedelju i da i deca sa posebnim potrebama imaju one prava da se igraju i druže sa nama. I posebno ovom prilikom hoću da pozdravim školu Mladost i udruženje MNRL. Dorice, jesi nam nešto spremila ti posebno za dečiju nedelju? Da. Da čujemo. Ja sam dečko iza cvika, što ga čora zovu svi. Ona mala sa protezom, što se ne sme smejati. Ja idem svaki dan, sa suzama u san. Ja sam klinac kog u igri deca zadnjeg biraju, majka s nepunih 17 koju kući skrivaju. Znam da ne znamo se mi, a poslušaj me ti. Kad vidiš me, ne rugaj se, u bolu nema sreće, znaj. Bogu svi smo jednaki, na kraju svi smo anđeli, ne rugaj se.